Mađarski premijer Viktor Orban pozvao je danas na stvaranje novog saveza desničarskih evropskih stranaka nakon što je njegov Fides izašao iz Evropske narodne partije, najveće političke grupacije u Evropskom parlamentu. Sada je zadatak da izgradimo krilo Evropske demokratske desnice bez Evropske narodne partije, napisao je Orban na svom Facebook nalogu i dodao da je Evropska narodna partija konačno postala dodatak Evropskoj levici, prenela je HINA. Spor između vojstva Evropske narodne partije i Fidesa traje već godinama zbog neslaganja u čitavom nizu pitanja. Orbanova politika, uključujući mere protiv azilanata i zakona usmerenih protiv nevladinih organizacija, suprotstavljale su ga s kolegama iz Evropske narodne partije kao i sa Evropskom komisijom u Briselu. Orban je s druge strane njih optuživao da su se previše udaljili od svojih konzervativnih vrednosti, piše agencija DPA. Članstvo Fidesa u najvećoj evropskoj političkoj grupaciji suspendovano je 2019. a 12 poslanika te stranke u sredu je napustilo najveću poslaničku grupaciju u Evropskom parlamentu. Prema rečima Orbana, novo krilo evropske desnice biće dom za sve evropske građane koji ne žele migrante, multikulturalizam koji ne zavise od LGBT manije, već štite hrišćanske vrednosti i poštuju nacionalni suverenitet.